Govori o vršnjačkom nasilju, jedina asocijacija u posljednjih 5 godina je, nažalost, slučaj Alekse Jankovića iz Niša, koji je pre 5 godina izvršio samoubistvo zato što više nije mogao da podnosi tu količinu nasilja koju je trpeo od svojih vršnjaka. Predlažem da pogledamo priču pa onda da se osvrnemo na to šta vam eventualno usvajanje Aleksinog zakona može doneti. Batine koje je dobijao od vršnjaka, odlasci u bolnicu da se saniraju rane i svakodnevni strah tokom boravka u školi naterali su 14-godišnjeg dečaka da sam sebi presudi. Ovo je već 5. godina kako ga nema. Dečak koji je izlaz našao tako što je sebi presudio, danas je simbol borbe protiv vršnjačkog nasilja i inspiracija za masovnu građansku inicijativu da se uvede Aleksin zakon. Nacrt tog zakona predviđa osnivanje nezavisnog organa za prevenciju vršnjačkog nasilja, suspenziju učenika kao novu vaspitno-disciplinsku kaznu, kazne za neodazivanje roditelja, prijavu slučaja kao zanemarivanje deteta i novčanu kaznu do 800 eura, kao i pooštravanje odgovornosti direktora škole oduzimanjem licence. Činjenica koju su utvrdile i nadležne službe, a to je da su zaposleni u školi okretali glavu od onoga što se dešavalo Aleksi, nešto je što bi se izmenama zakona moralo iz korena menjati. Da je takav zakon postojao ranije, Aleksa bi danas bio živ. Ovaj predlog na društvenim mrežama podržava više od 33.000 ljudi, među njima najviše roditelja i nastavnika. Aleksin zakon je u skupštinsku proceduru ušao 11. februara. Violeta Kojić, televizija Pink. Da li jedan ovakav zakon može nešto da promeni? Ajde, direktorka, da krenemo od vas. To je ono što sam vam rekla. Strašan je slučaj, strašna priča i nije jedina. Da. I nažalost, sve ih je i više, ne samo kod nas, nego prosto to je ono što sam govorila, da su svi zakoni, protokoli koji su zamišljeni, prate te trendove svetske, ne to, nego su zasnovani na toj prevenciji. Malo je sankcija. Čak i krivični zakon po pitanju maloletnika i svega toga. Nažalost, ovo je neophodno stvarno zbog ovakvih slučaja koji se dešavaju i mi smo recimo prijavljivali roditelje čija deca ne idu redovno u školu i dobijem recimo sudsku presudu gde roditelj treba plati kaznu od 1.000 dinara. I naravno da dete i dalje neće ići u školu i da će to dete biti... Bez obzira što je po zakonu... Naravno, 1.000 dinara, mislim, imam tu presudu u školi, tako da... Kako da vam kažem, kad vi vidite da je sistem zakazao, onda se pitate, pa čekaj, mislim, mi redovno šaljemo i Centru za socijalni rad i imamo protokol o saradnji sa njima i sa MUP-om i sve i vidite da ništa ne možete da preduzmete kao pojedinac. Znači, ovo zaista jeste sistemski problem i mislim da, kao što dete ne može zdravo da poraste bez nekih jasnih granica, tako i moraju da se znaju neki limiti dokle se sme i sa prevencijom, i ako to ne dovede do nekih rezultata, prosto da postoje neke sankcije za nasilno i agresivno ponašanje. Mislim, nije nama teško čak ni da postavimo te granice, ali je jako teško da ih održimo. Mislim, i taj zakon, važno je da se održi. Ne samo da se donese, da se sprovodi. Da se sprovodi i da sve to bude u skladu s tim, stvarno. Nažalost, eto tako, mi reagujemo na... Takav smo narod, valjda, da reagujemo na silu i na neke kazne i novčane i ovakve i onakve. Ne možemo da se dogovorimo na neki drugi način. Pa i na slučaj Alekse Jankovića reagovalo se onog trenutka kad je već bilo kasno. Tad su se pokrenule priče i u medijima. Iako su roditelji svakodnevno se žalili, upozoravali, išli u školu. Zašto se stvari guraju pod tepih? Zašto uvek kao, dobro, nemojte, zataškaćemo ako ne može, ako postoji problem? Znate zašto? Pretpostavljam. U čemu? Evo, ja sad vas pitam, pošto ste vi u školi i kad imate dete koje pravi problem, kad imate roditelja datog deteta, gde tu najviše škripi? Šta je ono što je kamen spoticanja, ako mogu tako da kažem? Pa svuda pomalo. Znači, zavisi ako je problem u porodici, vi ćete s tim detetom napraviti komunikaciju 1 na 1 i ono će se udobno osjećati u školi i bit će poslušno i okej, ali se vraća u tu primarnu sredinu koja mu stvara tu agresiju koju on projektuje. Znači, uzrok besa i objekat besa nikad nije isti. Njega će iznervirati svađa roditelja u kući, a on će doći pa će projektovati bes na svoje vršnjake i tući će se s njima jer je nesrećno dete, ne zato što je agresivno. Ali opet, vi to prepoznajete kao nasilje jer on ne može da kanališe svoju energiju. To pre svega
zahteva pojačan angažman prosvetnih radnika. Šta znači pojačan angažman? Pa to je, mislim, moramo da kažemo da su plate prosvetnih radnika znači zaista male i da su ljudi nezadovoljni. Opet govorimo o svojoj školi, nastavnici, mi smo svi kao jedna porodica. I na svu sreću, to je privilegija inače, a i meni kao direktoru škole, jer ne znam kako bih funkcionisala u nekom većem sistemu. Ili da ste u školi kao što je neka problematična situacija kojih ima svakako. Mislim da je privilegija, naša škola je mala škola. Imamo 530 učenika i 53 nas je zaposlenih. Tako da vama ne može da promakne ni jedno dete. Vi tačno vidite kad je neko tužan. Ako promakne meni, neće sigurno pedagogu, psihologu, razrednom, nekom nastavniku u prolazu. Video sam ovu malu... Ja sam dobro čula 30 učenika. Ne, 530. 530 nisam čula, dobro. Bilo ko primeti, uđi kod mene u kancelariju, ova mala je jako tužna, vidi, kaži ovima gore. Svako je... Ja stalno govorim, to nije tvoje dete iz odeljenja, to je naše dete. Znači, bilo gde da se nađe to dete, svuda su polepljene poruke pozitivne koje su roditelji napisali, nenasilne poruke. To je dan pozitivnih poruka, gde roditelji na tim nekim stikerima pišu zajedno sa decom kući smišljaju te nenasilne poruke, to je polepljeno svuda po prozorima. Svuda su ta pravila, sve je nekako šareno. Meni ovo sve delo nešto. Ali pazite, ja sad, mislim, ja znam kako moje kolege rade i nismo mi jedini, naravno, svi se trude. Ali je, priznaćete, mnogo teže u školi koja ima 1300 đaka tako nešto sprovesti. I zato kažem, privilegija je ta. Sad, dođe smo do tih malih plata koje, kažem, kod nas se to rešava tako što smo nekako baš imamo tu empatiju za svu decu i ajmo i da se plati ekskurzija ako dete nema ako je takvog materijalnog stanja. To sve nastavnici organizuju za čas, sa decom, mi, bilo ko, nije bitno. Bitno je da dete ode na ekskurziju. Tako da treba da negujete takav duh. Prosto su takvi ljudi koji rade tamo. Pa takva su vremena. Ja mislim da velika većina ljudi u Srbiji živi jako teško. Jeste, ali pazite kako možemo mi... Bez obzira kojim se poslom bave, potpuno vas razumem i to sve stoji. I onda su tu... Ali kako onda svi zajedno da napravimo bar okruženje da nam bude bolje i bar da kući dolazimo rasterećeni i da nam bude lakše. Zamislite, vi sad imate problem, pa imate malu platu, pa imate problem sa detetom, pa dođete kući još u veći problem. I to je jedan začarani krug iz kog nekako nema izlaska. To je tako, zato sam rekla svuda je pomalo. A su roditelji spremni na saradnju kad nemaju vremena da se bavi detetom, pa dete pravi tako probleme u školi, pa vi kao direktor kažete dođite, pa mu kažete ili pokažete, rekli ste imate video snimke, pa kažete znate, bilo bi jako dobro ako bismo evo svi zajedno, vi da uradite ovo kao roditelj, mi kao škola ovo, pa da se nekako situacija reši. Jesu spremni ili kažete nemojte vi da mi se mešate u moje vaspitanje i u to što ja radim kod kuće? Ima i ovakvih i onakvih slučajeva. Ima roditelja koji prosto se zaplaču i kažu ja stvarno ne znam šta više da radim, pomozite mi, ajte zajedno ćemo i tako dalje. Ima roditelja koji vređaju. Meni se dešavalo da prijavim roditelja za nasilno ponašanje. Prema direktoru, nastavnicima i ostalo. Ko pravi veće probleme? Roditelji ili deca? I zašto je roditeljima na kraju krajeva dopušteno da se toliko mešaju u Pa zato što im je dozvoljeno. Znači oni prosto imaju isto i... Jer njima najvažnije da im dete ima dobru ocenu? I to, mislim, ima nekih pritisaka tako, eto, za neke ocene i to, kažem vam, projektuju svoje lično nezadovoljstvo. Ja sam malo pre prokomentarisala pre nego što je počela emisija. Imam utisak da dođu u školu pojedinci, naravno, da se ne shvati da su svi roditelji takvi. Ima mnogo motivisanih i divnih roditelja koji su uglavnom u savjetu roditelja. Ima i oni koji želi da pomognu i školi na razne načine se trude. Ali pojedinci dođu i prosto projektuju svoje lično nezadovoljstvo. Zašto moje dete ima 1? Vidjet ćete vi, prete inspekcijom. Jednostavno ne priznaju. To je što sam rekla. Znači, mislim, uvek taj neki odbrambeni stav, jer negde ja mislim da su oni duboko svesni da su pogrešili negde u vaspitanju. Pa im je lakše tako. Lakše im je tako, a u stvari tako ništa ne rešavaju. Mislim, projektovanje, nama je svima cilj da toj deci bude dobro i da oni budu srećni. Znači, nismo mi tu da napadamo ili da roditelj napada nas, nego dajte da radimo nešto. I kažem vam, mislim da po tom dešava se da budu i jako agresivni roditelji i da neprijatni
i da nisu za saradnju. Uglavnom, roditelji te dece koji imaju problem u ponašanju slabo sarađuju. Nisu za saradnju. Evo i za kraj ove emisije. Evo, Maja, šta bi ti kao roditelj deteta koji imalo problem sa i vršnjačkim nasiljem, evo i od strane nastavnika. Koja bi tvoja bila poruka za roditelje, pošto si i sama rekla da je bio muk na roditeljskim sastancima, a tapšanje po ramenu u dvorištu? Da. Pa ja mislim, šta možete da poručite nekome? Šta misliš kako bi sve ovo moglo da se spreči? To je sad da se spreči nešto iskoreni kao što je nasilje, koga je uvek bilo ovako ili onako, samo je danas nekako postalo mnogo vidljivije, nažalost. Mislim da bi roditelji morali da budu svesni toga, moralo bi da budu svesni toga da ćutanjem ništa ne postižu, ništa se ne dešava i da budu malo više hrabri. Jer nije to hrabrost protiv nekoga, to je hrabrost za bolje svih nas, za bolje mog deteta, vašeg, za atmosferu. A sutra i za društvo. A sad sutra i za društvo, jer to su deca koja su rođena od 90-ih do 2000-ih, mislim, pa 2000-ih. Mi smo stvarali i te 90-te i 2000-te i na kraju krajeva tu decu, takvu kakvu ona sada jesu. Meni su mnogo njih rekli zašto sad pred kraj godine ti sa tim. Ja nisam imala kalkulaciju. Mene ocene ne zanimaju, to nije bio problem. Ovo je samo bila kap u čaši kad sam ja shvatila da ja nemam podršku i razumevanje za nešto što je ozbiljan problem. I da moje dete i zdravstveno ne želim da trpi više traume zbog toga i da neću o tome da ćutim. Zadivljena sam što postoje ovakve škole, pedagog, psiholog, profesor, pa tu počinje sve. Male su plate i novinarima, i glumcima, i lekarima. Pa ja kažem većini ljudi zaposlenih u Srbiji. Svima, ali novine izlaze svaki dan. Kao kad bi ti rekla, nema vesti, neću da objavim dnevnik. I lekari idu na posao svaki dan i leče nas. Lekari u domovima zdravlja imaju između 70 i 80 hiljada platu, što je plafona, školuju se, ne znam, 20 godina. Zato, velika je odgovornost na profesorima, ogromna su odeljenja, po 32 đaka, niko se individualno nema vremena da se bavi sa učenicima, samo se rade testovi. Testovi, svaki dan. Iz svakog predmeta. I brojke. Znači, samo statistika. Morate da imate toliko ocena iz tog predmeta. I to se deli prostom deobom. Za kraj, Tamara, ali može nešto da se promeni ovde? Mislim, složit ćete se s Majom, preobimno je gradivo i nemamo vremena suštinski da se bavimo decom, ni njihovim razlikama, ni njihovim manama, ni njihovim vrlinama, ni da ih podstičemo u nekom razvoju. To je ono što sam malo pre samo htjela da dodam, gde je problem u tim procedurama koje zatrpani smo papirologijom. Nažalost, ne pitamo se mi smo operativa. Neko iznad nas određuje i Prosvetni nacionalni savet i ministarstvo, te nastavne planove i programe. Trebalo bi tu mnogo što revidirati i napraviti drugačije, da se više bavimo decom, živim kontaktom nego papirima. A verujte, bilo koja inspekcija da dođe, ako ste bilo šta uradili, a niste zabeležili kao da ga niste uradili, a to ogromnu količinu energije i vremena vam treba na svim nivoima ako hoćete da radite i projekte i da radite, da popunite dnevnik. Ja sam recimo protivnik opisnog ocenjivanja u prvom razredu. Ja mislim da su od deci oduzeli nešto što im je najdragocenije, a to su petice. I niko te ocene ne razume. Ni roditelji, ni deca, ni niko, a to se piše. Vi samo treba pogledate dnevnik prvog razreda. To je ono od jutra do sutra. I ne vidim nikakvu poentu u tome, to je moje lično mišljenje. Šta bih poručila? Poručila bih ovo, upravo što ste rekli, da se neguje taj duh zajedništva. Znači, danas se dešava vama, sutra može da se desi nekom drugom detetu. Prosto da osjetimo da nismo sami. I ja stalno govorim i na savjetu roditelja i svuda, znači, svi smo na istom zadatku. Možete i da se ne složite sa nekim profesorom, ali nemojte pred detetom komentarisati. Znači, mi ćemo to da rešimo odrasli, nego ako dete to sluša, vi njemu dajete krila da to dete sutra profesoru kaže, opsuje ga, da ga ne poštuje. Degradirana nam je profesija. Kažete, nekad je bio, čak nije bitna ni ta plata. Što kaže jedna moja koleginica, da nisam svoj rad proglasila humanitarnim, ne bi ni ustajala ujutru. Ali zaista je tako. Znači, uopšte nije ni to bitno, ja vidim po njima. Nego prosto smo degradirani.
Ubijena je profesija, može svašta da ti kaže roditelj, može svašta da ti kaže dete, niko ne reaguje, nemaš kome da se žališ, nemaš nikakve mehanizme i tu je možda neki problem koji, eto, treba, danas smo ga možda, nismo mi, nego pokrenuti, ali nešto poraditi na njemu. Tako je. I poručila bih roditeljima, mislim, deca od ljubavi rastu. To je, uopšte nije bitno što vi niste sa njima ceo dan. Psiholozi, složit ćete se, znači kažu da je dovoljno pola sata u toku dana biti sa detetom. Ali tih pola sata, znači nemate ni mobilni telefon ni ništa, slušate možda i najdosadnije priče, udubite se, pitate za detalje, za tih pola sata samo to dete postoji za vas. I znači mislim samo da je to... ljubav, je li tako, Maša? Da kažemo na kraju, samo nam je ljubav potrebna. Tako je. Znači ne gurajte stvari po tepih i ono što je jako važno, razgovarajte sa svojom decom, učite ih da neguju duh zajedništva da bi sutra za 10, 15, 20 godina imali s kim da odu na proslavu neke mature. Prijetno večer.